Zdravo naše ortakinje i ortaci. Nemanja, misliš prvaci? Slađo, to sam i htio da kažem. Đaci prvaci naši su ortaci. To je ujedno i naziv ovog događaja, zar ne? Ti baš voliš puno da pričaš. Slađo, ali ti si tako dobra ortakinja da me uvijek pažljivo saslušaš. To je tačno. Inače je veoma važno biti komunikativan, ali i dobar slušalac. Što je ujedno i dobar savjet za nekoga ko za 3, 4, 5 dana, čekaj da vidimo, danas je 28. avgust, do 1. septembra imamo još 3 dana, tako da da, upravo vi, naši mališani, krećete 1. septembra u prvi razred osnovne škole. Nije li to sjajno? Ne čujem vas, sigurna sam da ste rekli da jeste. Naravno da jeste. Baš iz tog razloga, kompanija vaših roditelja Delez Srbija sa svojim brendovima Maxi, Mega Maxi, Tempo i Shop & Go samo za vas danas priredila je zanimljiv program. Nalazimo se na tajnom, skrovitom i posebnom mjestu u Beogradu koje nije imalo priliku da vidi veliki broj ljudi, ali ćete danas vi biti jedni od njih. Danas idemo u sjajni svet pčela koji će nas na svojim krilima provesti kroz sve njegove posebnosti. Čućete i vidjet ćete mnogo toga, pripremite se za crtanje, a i vi, dragi kolege roditelji, pripremite se da fotografišete crteže svojih mališana i šaljete nam na internet.komunikacije@delhaize.rs i mi ćemo ih sa zadovoljstvom objaviti na našem internom portalu. Tako je, Nemanja. Hajdemo sad od pčela. Hajdemo. Dobar dan, đaci prvaci, ćao ortaci, ćao ortakinje. Bliži nam se polazak u prvi razred. Znam da vam je bilo sjajno proteklih dana, da ste se sjajno zabavili, tako ćete se zabaviti, siguran sam, i u školi. Malo ćete učiti, malo ćete se družiti, ali siguran sam da ćete se sjajno zabaviti. Dobrodošli u fantastični svet pčela. Zašto smo baš danas ovdje? Pčele su vredne, radne i vole da se zabavljaju isto kao i vi. Vi ste đaci prvaci, vi ste u školi najpametniji, vi najviše volite da učite i najviše volite da se zabavljate. Uživat ćete u svakom danu u školi. Danas smo ovdje u azilu za pčele. Uživat ćemo sva što smo sjajno spremili za vas. Sa nama je danas i moja ortakinja Mina. Mina, šta ti je to tako fantastično što nosiš na glavi? Ćao Miki, ovo su antene koje imaju pčele. Dobar dan, dragi drugari. Kao što je Miki rekao, današnji dan je posvećen pčelama, pa u tom maniru ćemo da napravimo i nešto u vezi sa tim. Drugari, nadam se da ste spremni za to. Veoma je lako, a za početak ćemo praviti rajfove koji liče na antene koje imaju pčela. Jedan od načina je da uzmete žuti rajf, a da sa strane pripremite žicu u boji ili slamčice, kao i bućkice ili vatu i salvete. Kada ste pripremili rajf, bućkice zalepite na žicu, a žicu zatim omotate oko rajfa. Još jedan od načina je da ukoliko nemate žuti rajf, nabavite neki stari, bilo koje boje, a sa strane pripremite traku ili neki materijal ukoliko mama ima u kući. Obmotate rajf materijalom, zalepite na krajevima i sačekate da se osuši. Na rajf na koji ste stavili traku, ponovo treba da stavite žicu sa bućkicama i imate gotov rajf. Bravo, drugarice! Prave ste pčelice pametnice. Te vijugice vam fantastično stoje. Znam i da vi, drugari, napravili ste fantastične vijugice i da vama također sjajno stoje.
Znam da ste uživali ovog leta i da ste puno trčali, da ste puno skakali, bavili se sportom i nemoj nikada da zaboravite da se bavite fizičkom aktivnošću. Fizička aktivnost je jako bitna i jako nam je potrebna. Uz pomoć fizičke aktivnosti bolje razvijamo naše vijugice, isto kao što pčele lete sa cveta na cvet. Da li ste sada spremni da se zajedno malo zagrejemo i da budemo fizički aktivni? Nećemo da vežbamo, nećemo da trčimo, već ćemo malo da đuskamo uz pesmu koja je vama, siguran sam, jako poznata. Bravo pčelice, pametnice, bile ste fantastične, drugari. Nadam se da ste se sjajno zabavili uz pčelice, pametnice. A kao što ćete u vašoj školi imati nekoga ko će da pazi na vas, to će da bude vaš učitelj ili učiteljica, tako i pčele u ovom fantastičnom azilu koji je namenjen za pčele, isto imaju nekoga ko pazi na njih, a to je naš Čika Stanko. Jedan veliki aplauz za Čika Stanka, drugari. Hvala. Hvala i dobrodošli u ovaj pčelinji azil. Hvala pčelicama što su nam priredili ovako lepu priredbu. Hvala Miki tebe što si došao ovde i što si me pozvao da učestvujem u vašem programu. Hvala puno vama Čika Stanko što ste nas ovako sjajno ugostili i što ćete svašta nešto fantastično i lepo da nam ispričate o pčelama. Znam da drugari sigurno puno znaju i puno će naučiti o pčelama u školi, ali evo, čućemo od vas nekoga ko ovde pazi na pčele i ko stvarno brine o njima i ko pravi ovaj fantastični med. Prvo da vas pozdravim, da vam poželim srećan početak školske godine. Uživat ćete, to sam siguran, i ja sam uživao kad sam krenuo u školu, a u ovaj prostor, u ovaj azil za pčele ste uvek dobrodošli. Nadam se da ćete i doći da vidite kako mi ovde uživamo
zajedno sa našim drugaricama i sa Mikijem, normalno. Miki je ovde glavni vođa parade. Hvala puno, Stanko. A kažite vi meni, čika Stanko, kao što smo mi bili malo pre fizički aktivni, fizička aktivnost je jako bitna, znamo da su i pčele jako fizički aktivne tako što lete sa cveta na cvet. Šta one tu zapravo rade? Pčela je najvažniji polinator, to znači oprašivač. Izuzetno vredna, izlazi jako puno puta iz košnice da bi donela pomalo malo samo zrnce onog nektara od koga će napraviti med. Treba joj mnogo snage, da bi imala tu snagu, normalno jede med. Znači, hrani se dobro, što i vama preporučujem. Trudite se da sledite njej put. Nadam se da ćete u tome uspeti. A kažite nam, čika Stanko, rekli ste sada da je med jako zdrav. Šta se sve to nalazi u medu? Su to neki vitamini, minerali, vlakna? Šta se tu nalazi pa je to jako bitno nama da znamo zbog samog meda? I vitamini i minerali. Jako je bitno da svako jutro kada se probudite, pre neko što operete vaše zubiće, pre neko što se umijete, uzmite jednu kašikicu meda. Pojedite taj med i nastavite dalje da uživate u životu. Normalno, uz sve ove fizičke aktivnosti koje vam je Miki i ove naše drage pčelice preporučili. Koristite med svaki dan. Nemojte ni jedan dan prepustiti. Ja ujutru kad ustanem, pre nego bilo šta uradim, ja pojedem kašikicu meda. Uradite tako i vi. Bićete mnogo jači, mnogo zdraviji, moći ćete mnogo više da naučite, mnogo više da znate i uživat ćete u životu. Čuli ste, drugari, med je jako zdrava. Mi hoćemo sada da čujemo još od čika Stanka šta to rade pčele, zašto su one jako važne za našu planetu. Pčela je najvažniji polinator. Znači, preko 80% biljaka zavisi od oprašivanja nekim od polinatora. Pčela je najvažniji polinator. Da vam pojednostavim, oprašivač. Bez pčela ne bi bilo, za nekoliko godina bi maltene nestao život. Znači, izuzetno važna. Nemam fond reči, mi je jako mali da bi vam mogao ispričati i dočarati koliko je pčela bitna na ovoj planeti. Ona živi na ovoj planeti milionima godina. Nadživela je i dinosauruse. Znači, jako bitna za očuvanje kompletnog života na zemlji. Znači, to znači da nema pčele, mi ne bi imali ni voće ni povrće. Tačno. Voće bi bilo daleko manje, na izgled ne bi bilo lepo, a ovako, kada ga pogledate, daleko, daleko lepše i ukusnije za jesti. Evo, kao što smo već rekli, znači, pčele oprašuju cvetove. Evo, dok ja to pričam, moje pčelice pametnice ovde su napravile neke fantastične cvetove. Da vidimo kako to izgleda. Pčelice pametnice napravili su cvetove. Znači, možete da napravite cvetove od svega što imate u kući. Treba vam papir, treba vam, naprimer, malo selotepa, treba vam slamčice i za čas smo napravili prave pravcate cvetove. Da li ste spremni da i vi kod svoje kuće napravite fantastične cvetove? Da bi napravili cvetiće, za početak nam je potreban žuti papir. Kad uzmemo žuti papir, postavimo dlan i iscrtamo svoju šaku. Ukoliko želite da imate veliki cvet, možete zamoliti mamu ili tatu da oni nacrtaju svoju šaku, a ukoliko želite mali, možete to uraditi i vi. Kada smo to završili, isečemo šaku i pazimo da budemo jako precizni. Zatim uhvatimo ivicu papira od malog prsta i uvijamo ga sve ka palcu. Ako smo to završili, skupimo cvet pri dnu
i izvijemo prste na spolja. Kada završimo pravljenje latica, pripremimo papir zelene boje na kome iscrtamo listove različitih veličina. Isečemo listove, pripremimo slamčicu, a zatim selotejpom zalepimo latice i listove. Ukoliko ste sve uradili, napravili ste vaš cvet. A sa nama je danas i Maksi Pčela. To je naša drugarica, pčelica pametnica. Ćao pčelice, šta si nam to sjajno donela? Vidim da nosiš punu korpu voća i povrća. Drugari, imam jedan zadatak za vas. Brzo ustanite, idite i uzmite jednu voćku. Obavezno da je pojedete jer je ona puna vitamina. A sada, evo i mi ćemo da se poslužimo sa nekim od voća. Ali ne zaboravite, pored voća, jako je važan i med. Znači, svako jutro uzmite kašiku meda, a u toku dana obavezno pojedite i neku voćku. Šta se to nalazi, Čika Stanko, toliko značajno u medu? I kako to pčele prave med? Kako one od oprašivanja do svega što rade i tako su jako vredne, kako dođe do meda? Med pčele prave tako što skupljaju nektar, polen, sve to mućkaju i naprave na kraju med. Mi, pčelari, smo zaduženi da deo tog meda uzmemo od pčelica da bismo dali vama. Nemojte zaboraviti da ga svaki dan konzumirate. To je najvažnije, jer u njemu ima i vitamina i minerala, sve ono što vam je potrebno. Sa jednom kašikom meda možete izdržati ceo dan. Nemojte jesti. Drugari, dobro ste čuli. Jedna kašika meda ujutru pre nego što operete zube i možete imati energije za ceo dan. Tačno, bravo Miki. Nadam se da i ti to koristiš. Ja ne koristim, ali evo drugari, obećavam isto kao i vi. Od sutra, prvo kada ustanem, pre nego što operem zube, obavezno ću pojesti jednu kašiku meda. Jel obećavaš? Obećavam. A kažite mi još, Čika Stanko, pošto ste već doneli med, pa drugari se pitaju, ja sam siguran da li ćemo mi probati taj med. Naravno da ćemo probati med, a i naše pčelice pametnice i one se raduju što će upravo probati med koji je napravio Čika Stanko u azilu za pčele. Kako da ne, daću vam kašikice, normalno, i izvolite, poslužite se. Evo, otvorit ćemo teglu meda. Pa ovo izgleda savršeno, Čika Stanko. Unutra ima i sača. Dobro. To slobodno, to je čist prirodan vosak. Možete ga pojesti bolje od žvakaće gume, to je sigurno. Zdravije u svakom slučaju. U svakom slučaju. Evo, poslužit ćemo pčelice. Evo, izvoli pčelice Ana. Pčelice Daco. Pčelice Jeco. Hvala. Pčelice Mina, izvoli. Evo, ja ću da probam malo meda. Pa fantastičan ti, Kastanko. Evo, Ana, probaj tim. Za to sam manje zaslužan ja, a više su zaslužene pčele. Pčelice, da li vam se sviđa? Odlično, super. E, a sada kada vidimo da se med drži u tegli, kada pojedemo, na primer, sav med iz ove sjajne tegle, šta možemo da napravimo od tegle? Da li možemo ovu teglu da iskoristimo, da napravimo nešto sjajno i nešto korisno? Na primer, đaci prvaci, da li možda je vama palo na pamet isto što i meni, a to je da u ovu teglu koja je nekada bio med, možemo da stavimo bojice, olovke ili hemijske. Pčelice, da li može da se napravi nešto od ove tegle? A sada će vas pčelice pametnice naučiti kako možete napraviti savršen držač za olovke, nešto što će upotpuniti vaš radni sto đaka prvaka.
A vi, Čika Stanko, da li vi možete da nas naučite kako se to pravi med? Kako pčela pravi med? Kako dolazimo do onog krajnjeg proizvoda? Ne mogu baš da vas naučim, ali sad ću vam pokazati, ali za to mi je potrebno nešto, samo moment. Kladim se da Čika Stanko ima nešto specijalno i da je rešio da nas iznenadi. Da vidimo šta će nam to doneti Čika Stanko. Držač za olovke možete napraviti od tegle, ali ukoliko nemate slobodnu teglu, takođe možete iskoristiti rolnu toalet papira, rolnu ubrusa ili čak konzervu. Na rolnu papira zalepite žuti papir. Kada smo to uradili, crni papir isečemo na trake koje lepimo tako da dobijemo jednak razmak. Zalepe se ili nacrtaju dva oka, zalepi nos od vate ili girlande i stave se dve bućkice da izgleda kao da ova naša pčelica ima antene. Beli papir presavimo na pola, isečemo jedno veliko krilo. Nakon toga isečemo 4 mala krila zlatne boje. 4 mala krila zatim zalepimo na veliko belo krilo na ravnomerne strane. Kada smo to završili, selotipom pričvrstimo krila i naš držač za olovke je gotov. Čika Stanko, vidite šta su naše sjajne pčelice pametnice napravile od iskorišćene tegle u kojoj je nekada bio med. Bravo. Fenomenalno. A ja ću tebi, Miki, pokazati gde pčelice prave med. Ovo je stvarno nešto fantastično. Obećali ste i stvarno ste ispunili. Košnica u kojoj pčele žive, u kojoj se rađaju nove mlade pčele. Ovo je leglo. Deo gde prave med. Pčela je izuzetno vredna. Ovaj deo meda ćemo uzeti i mi. Deo im moramo ostaviti, jer pčela živi jako kratko, u ovom vremenskom periodu mesec do mesec i po dana, u zimskom periodu nekoliko meseci. Ali da bi preživala taj zimski period kada nema cvetova, nema biljaka, odnosno ima biljaka ali ne cvetaju, mi moramo ostaviti dovoljno hrane da bi pregurale zimu, da bi nas ponovo na proleće dočekalo, da bismo se mogli ponovo sa njima zajedno radovati životu. A kažite mi, Čika Stanko, evo, ne mogu da skinem pogled sa tog fantastičnog odela. Zašto to služi? Ovo je pčelarska bluza. Svaki pčelar ima ovakvu bluzu. Ja više volim da radim bez nje, pošto su pčele moje drugarice i prema meni su prijateljski nastrojene i meni ne treba zaštita od njih, prema tome ja više volim ovako da se družim kao sa tobom. A kažite mi, Čika Stanko, još jednu veoma važnu stvar. Očuvanje životne sredine i očuvanje našeg mesta gde mi boravimo, koliko to utiče na sam pčelinji život i kako utiče, na primer, đubre koje neko ostavlja na samo oprašivanje i na sam rad i život pčela? Kako da ne?
jako malo treba truda da bismo živeli lepše, da bi naše okruženje izgledalo lepše. Znači, nemojmo bacati žvaku, nemojmo bacati konzervu od nekog pića, flašicu ili tako dalje. Dva, tri koraka dalje je uvek neka kanta za smeće gde to možemo odložiti i samim tim će sve biti čistije i lepše. Čuli ste dobro, čika Stanka, nemojte prljati, nemojte ostaviti đubre za vama, sve to utiče na sam pčelini i na naš život. Čuvajte životnu sredinu jer treba da bude čisto i ne treba nigde da bude prljavo. A vama, čika Stanko, puno ćemo vam se zahvaliti što ste bili ovako sjajan domaćin. Uputili ste nas u ovaj fantastični svet pčela i u vaš azil za pčele koji stvarno izgleda impresivno sa puno, puno košnica koje su tu i ja se nadam da će drugari i naši đaci prvaci doći ovde u azil, da ćete im objasniti i uživo kako se pravi med, kako žive pčele i kako možemo mi da im pomognemo da njima bude bolje. Biće mi drago da budete moji gosti što češće. Hvala puno, čika Stanko. Hvala vam. Evo, ja ću vam vratiti pčele. A dok smo mi pričali o tome kako se pravi med, naše pčelice vrednice su napravile sjajne ramove. Evo, iskoristit ću tu priliku, čika Stanko, i vama da poklonim jedan ram. Evo, jedan ram za vas. Ovde piše raspored časova, ali u ovaj ram možete okačiti neku vama dragu sliku ili ovde, na primer, sliku vašeg azila i možete okačiti ovde kako biste oplemenili ovaj fantastični prostor. Hvala vama puno. Hvala vama puno, čika Stanko. A dok sam ja pričao sa čika Stankom i dok smo se ovde družili u azilu, naše pčelice vrednice su ove ramove napravile od otpadaka ili od onog materijala koji bi ostao dok su pravile one fantastične cvetiće i dok su pravile one držače za bojice, za hemijske, za sve što vam treba na vašem radnom stolu. Da vidimo, đaci prvaci, kako se to prave ovi fantastični ramovi za slike. Da bi napravili ram za raspored časova, su nam za početak potrebna dva kartona A4 formata, kao i ukrasni papir. Na prednjoj strani lenjirom iscrtamo okvir i isečemo ga tako što zasečemo jedan kraj i makazama pratimo liniju okvira koju smo iscrtali. Zasečeni deo zalepimo selotejpom. Položimo ram na papir i počnemo da uvijamo kao što bi uvili poklon. Centar probušimo makazama i sečemo tako da izgleda kao ćirilično slovo H. Svaki trougao presavijemo i zalepimo na zadnju stranu rama.
Za zadnju stranu nam je potreban drugi karton koji smo pripremili, koji takođe uvijemo kao poklon. Na vrhu kartona izbušimo dve rupe, provučemo kanap, i zavežemo sa zadnje strane. Prednju i zadnju stranu spajamo tako što sa tri strane stavimo lepak, a jednu stranu ostavimo slobodnu kako bi imali mesto za raspored časova. Ra možemo i da ukrasimo, a mi smo izabrali pčelice kao temu današnjeg dana. Kada ukrasite ram, možete uživati u početku vaše školske godine. Dragi đaci prvaci, šta smo sve naučili danas? Naučili smo da pčele oprašuju cvet, da bez cveta ne bi bilo voća i povrća, a voće, povrće i med su glavni sastojci u zdravoj ishrani. Nadam se da ste se sjajno zabavili, puno stvari smo naučili, a sada, da li ste spremni da se za kraj još malo zabavimo? Tu su moje pčelice vrednice i zajedno sa njima pozdravit ćemo vas uz još jednu đusku. Naši đaci prvaci, danas smo obleteli naš slatki pčelinji svet. Sigurni smo da vam je bilo zanimljivo, što vam svakako želimo i u predstojećim školskim danima. Tako je, neka vam školski dani budu zanimljivi, dinamični i slatki. Želimo vam mnogo uspeha, dobrih ocena i novih drugara. A vama, drage kolege roditelji, takođe želimo mnoštvo lepih trenutaka sa svojim mališanima. Ređajte uspehe i uspomene, šaljite nam fotografije na internet komunikacije i srećno u prvom razredu. Srećno!